Mnogi građani se već nekoliko dana žale na toplo i sparno vreme, iako temperature nisu iznad proseka za ovo doba godine. Razlog za ovo je velika vlažnost vazduha koja je nekarakteristična za naše predele i dostižu visinu kao u tropskim zemljama. Ona prouzrokuje utisak da je mnogo toplije, a ljudi se žale da teško dišu. Na škrge. Tako smo disali. Velika je vlaga. Stvarno onaj, ovo leto, ja ga ne pamtim ovako. Uglavnom je većina ljudi tako reagovala, da su se žalili na te takve tegobe, da se teško diše. Jedino uveče malo bude lepo i onda tu dobra stvar što se ljudi okupljaju oko zgrada. Tamo gde god ima klupa, onda lepo deca su napolju, komšije se druže, što se odavno nije dešavalo. U gradu, znači, dok je sveže ujutru izlazimo, ono, ostatak dana kako ko se snađe. Većina je juče bila zapara neka, ali mi smo bili u gradu, bili na sladoledu. A ovakvo vreme se daleko lakše podnosi na mestima kao što je Obrenovački Zabran. Ovde je prijatno, valjda zbog vode i zbog lepša, ovo drveće, odnosno lišće i tako, lepše je. U svakom slučaju nego u zgradi. Zabran, malo stazom kroz Ladovinu, prošetaju se unuci i tako. Daleko je malo prijatno. Ovde, mnogo prijatnije nego u stanu. Jer je klima mnogo i pomaže i odmaže, tako. Evo, ostavili smo unuke da ne idu danas u vrtić, pa smo s njima izašli. Malo da se osvežimo i velika je promjena, zaista. Grad i pored reke. Pored reke je najbolje. Prema rečima meteorologa, u atmosferi je mnogo vlage, pa česte padavine u kombinaciji sa visokom temperaturom uzrokuju veliku sparinu i visoku vlažnost. Nakon postepene stabilizacije vremena koja sledi od subote, možemo očekivati pad vlažnosti vazduha i znatno prijatnije vreme.